Dunje na snegu. U zavičaju moje majke u zemljoj oazi dvorišta našeg raste dunje. Prelepog cveta i još lepšeg ploda. Rađala je zlatna sunca koje je baba na orman ređala, pa mi detinstvo na dunje mirišu. Poslednjih godina snežnim cvetom nas još uvek časti, ali plodom samo jednim, i to uvek na vrh krošnje. Čekala sam dečaka, koga kroz vekove i živote srećem, po šumama, kraj potoka, reka i nad cvetnim livadama. Onog dečaka koji u kamenu, školjkama, maslačcima i suncokretima vidi mene, i što me po reci svoje zove. Čekala sam da mu kažem, daj popni se gore, molim te, znam da samo ti možeš to u gomili dečaka što se penjati na drvo ne znaju. Juče je dotrčao da mi kaže da je sočna, o, kako sočna. Dunja po snegu, pa još i sočna. U neverici se smejem čitav dan. Danas mislim, kakav šeret je taj dečak moj. Dotrčao je samo da vidi moj izraz lica i da čuje onaj stari smeh. A možda ga je ponela bogojavljanske noći. Hvala.